Zdravo, ovo je čitanje za Škorpiju. Zanima nas šta se u julu dešava u ljubavnom životu Škorpije. Škorpija, ljubavni život. Šta se dešava sa Škorpijom? Želimo odgovore od Tarota za najviše dobro kolektiva Škorpije. Šta se dešava u ljubavi? Kakve su to odnosi? Kako vi reagujete? Šta vam univerzum daje i čemu vas uči? Škorpija, juli mesec. Ili ti srpanj. Kad se srpom žanje. Sedmi mesec. Pa da vidimo šta se dešava. Škorpija. Kada pričamo o ljubavi, Škorpija će uskoro izaći iz nekog, pa samo zatvora možda koji ste sebi nametnuli, ali taj zatvor je bio koristan, možda ste malo komunicirali, niste nešto hteli da se družite, zato što ste se možda osjećali na neki način prazno ili ste smatrali da ne treba da poklanjate pažnju onome što ne zadovoljava vaše potrebe. Da vidimo. Moguće je da je neka komunikacija strastvena bila, već početkom ovog meseca, bila i jeste, ali rekla bih da za neke vredi priča, da će ljudi sesti da popričaju jer će utvrditi da nešto ovde nedostaje. Šta nedostaje? Pa nedostaje neko razumevanje, nedostaje kvalitetna komunikacija. Moguće da će u vezi sa tim biti razgovor. Ono što je lepo je to da Škorpija želi da raščisti stvari, ne želite da ništa ostane nerazjašnjeno, ali nemate baš mnogo energije, niti želje za prepirkom. Ako je u nekoj prethodnoj vezi bilo teško, iz nje se verovatno u ovom periodu izlazi, ali nećete baš da oklevate i da sedite negde sami u tihoj meditaciji. Zašto? Pa zato što sa vitezom mačeva kao poslednjom kartom, vitezom mačeva naopako, možemo da kažemo da će se nešto otkriti, neka istina. Doći će do nekog nepredviđenog događaja i možda ova karta zapravo kaže da smo nekako mentalno iscrpljeni, da je cijela ova bitka razjašnjavanja za neke bilo prilično naporno i da neko neće ovdje da komunicira, te zaključujemo da nam sebičan partner i sebičan odnos nije ni potreban. Mislim da je u ovom mesecu komunikacija ključ da se stvari poprave. Hajmo da vidimo. Prvo da vidimo kako se komunikaciji radi. Možda imate komunikaciju sa nekim jarcem ili je to neki odnos koji već dugo traje. No vi vidite da se taj odnos mora promeniti. To je možda odnos sa nekim prijateljem, sa nekim bliskim. Ljubav se pojavljuje u raznim vidovima. Pa da vidimo o kakvoj komunikaciji reč. To mogu biti mailovi, društvene mreže. Nešto od toga, brza, česta komunikacija. Pa da vidimo. Ta komunikacija je dobra zato što ćemo staviti tačku na i. Nešto mora da se završi. Da bismo krenuli u nešto novo, u novu fazu tog odnosa ili u nešto sasvim drugo, nebitno, znamo da moramo ovu priču da raščivijamo. Mi moramo da znamo o čemu se radi, mi moramo da znamo kako ko misli, hoćete da isterate stvari na čistac i to je sasvim u redu. Dobro, nećete biti spavači. Bićete aktivni, želećete pokret, želećete razmenu. Za neke je možda neki put otkazan zajednički, otkazan, pomeren. Ne znači da do njega neće doći. Mada u julu ne vidim put i neku veliku promenu, vidim račišćavanje tamo gde je
nešto zapelo, gde je nejasno. To je odlično. Hajmo da vidimo četvorku mačeva koja govori da krećemo, odmorili smo se, izmeditirali, napravili pauzu i sad hoćemo, šta hoćemo, jasnoću, hoćemo čistu situaciju da znamo šta da radimo. I mi imamo više izbora. Znači, ti nisi jedini na koga ja obraćam pažnju, kaže Škorpija. Ima ih još i ja hoću da znam šta ti misliš, kakve su ti namere, da li ti je stalo do naše veze. Za neki Škorpije vredi priča da ste se čvrsto uhvatili za nekoga ili neku ideju i da to ne puštate. Kažete, meni ovo je izvor neke sigurnosti, neki možda su u ovom periodu skloni kontroli. Može biti samo kontrola velika, ali može biti i kontrola drugih potreba da se zna gde sam bila, s kim, kada, zašto, ili o tome uopšte razmišljati, ne mora to čak da se kaže. Znači, bitno ono što se muva po našim mislima. Kad je reč o drugima, pa nije baš da je mnogo verujete, niste mnogo optimistični, smatrate da neko s kim ste već imali nekakav eto, neprijetan razgovor ili nekakvo udaljavanje, da tu ne može mnogo da se popravi. Međutim, mislim da grešite, da bi trebalo verovati svojoj intuiciji. Ajmo da vidimo pa pesu naopako. Pa potrebno je da se, da na neki način se ponovo malo izolujemo, možda na sat, dva, tri. Potrebno je da svaku ovu situaciju koja će nailaziti, a bit će nekih brzih i promenljivih dešavanja u ljubavi, da svaku analiziramo i da napravimo mudar izbor koji nas vodi ka onome što želimo. A kolektiv u ovom trenutku želi šta? Želi stabilnost i želi oslonac. To je ono što želi kolektiv. Ajmo da vidimo. Šta Tarot još može da nam kaže u vezi sa ljudskim dešavanjima za one koji ne raščišćavaju ništa, nego su totalno slobodni kao ptičice. Šta se dešava za slobodne Škorpije? Ko se pojavljuje u ljubavi? Koji je savjet? Šta Škorpija sada treba da zna? Za vaše najviše dobro i za najviše dobro svih oko vas. Sa dobrobit mikrokosmosa i makrokosmosa. Šta Škorpija koja je slobodna i želi ljubav sada treba da zna? Škorpija treba da zna da je u redu što se držite svojih visokih principa i da od njih ne odustajete, ali nemojte baš biti rigidni. Pa da vidimo ko se pojavljuje. Dobro, u svakom slučaju je bilo neko udaljavanje sa nekom osobom. No, za vas koji ste slobodni, to donosi samo osjećaj slobode i radosti. Možda je neki ovan ovdje bio bitan, moguće da je neka osoba u znaku raka ili škorpije, ali dobro je ono, dobro je, tu je dobro da neće biti nekih tajnih igara, da neće biti natezanja, zamajavanja, nego će stvari biti nekako jasne i rečene. Ono što je dobro u vezi sa osobom koja se pojavljuje, koja se možda pojavljuje na nekom putu ili koju već od ranije znate, pa ćete sada malo produbiti odnos, ne malo nego prilično, dobro je to da imate nekakav komplementarni polaritet. Znači, jedna osoba će biti, da kažemo, yang, a druga će biti yin i to će biti sasvim fino uklapanje. Imam utisak da će ženska osoba biti yin energiji, toj nežnoj, dajućoj u kojoj treba da bude. Za vas koji krećete u nešto novo, osjetit ćete da će taj odnos od početka da bude, bit će baziran na sličnim vrednostima, moći ćete da se smete istim šalama. Vaši ideali su slični, dakle ako vi kažete ja sam u ljubavi postojana, i kad sam s jednom osobom, ja sam samo s jednom osobom, to isto kaže i druga osoba. Moguće da je ovo već počelo negde krajem juna, ali nije baš se mnogo ova priča otvorila. Ovo bi moglo da raste ako budemo ulagali energiju, ako budemo bili pažljivi, strpljivi i ako budemo možda vodili neki dnevnik o svojim osjećanjima,
tome šta smo pokazali, a šta smo rekli i šta smo mislili. Mada mislim da ćete biti u kontaktu sa sobom. Ova osoba će uneti radost, optimizam, želju da se ide nekud, da se putuje, pa makar i do oboda grada, nije važno. Sve će vas tu radovati, kontakt sa tom osobom, iskreni razgovor i posvećenost. I dobro je to što ovdje niko ne želi da srlja. Ići će se polako, upoznavanje, odmeravanje. Hoćete da vidite postojanost te osobe, hoćete da vidite dubinu njenih emocija. Testirat ćete nekako. Za one koji vole životinje, morat ćete baš proći tamo gdje znate da ima gladnih životinja i vidjet ćete da li je ta osoba empatična. Da li će proći da to uopšte ne primeti ili možda nosi kesicu hrane u svom, ne znam, u džepu. Hajmo da vidimo. The Tower. Dobro. Ajmo da vidimo još. A za neke u ovom mjesecu poziv da se stvarno odreknete osoba koje su malo manipulativne i koje vas već duže vreme na neki način iscrpljuju. Kao da je ovo, što bi se reklo, posljednji poziv da se ukrcamo u voz koji nas vozi na neko novo i lepše mjesto. Za neke i dalje se ponavlja priča raščišćavanja. Ajmo da pitamo samo šta bi bio savjet kada pričamo o ljubavi, o Škorpiji u julu. Šta je savjet za Škorpiju? Integracija, otpuštanje i sadašnjost, prošlost i budućnost. Pa savjet bi bio da bi trebalo nekako da se setimo svih ranijih lekcija koje smo do sada preživljavali, svih lekcija u ljubavi. Znači, kada stvari dobro počnu, možemo očekivati da će se lepo i razvijati. Ali kada stvari na početku postoji otpor, kad postoji tu trenje neko, znači da stvari ne idu glatko, mudro je zaustaviti se, razmisliti. Kad je reč o integraciji, uvijek moramo integrisati svoje iskustva sa trenutnim dešavanjima. I šta je važno? Važno je da otpustimo ono što nam do sada nije dobro donelo, ono što nam nije ničemu služilo. Nije ničemu, sve nečemu služi, ali ne moramo stalno da doživljavamo bolne lekcije, nešto smo naučili i sada ćemo ići lakše. Ajmo da vidimo još jedan savjet šta kaže čakra, tarot, šta Škorpija sada treba da zna u julu kada pričamo o ljubavi. Šta je važno? Kako ostvariti tu ljubav? Makar jedan korak lep napraviti u ovom mjesecu ka ljubavi. Šta je važno da zna Škorpija? Škorpija treba da bude fleksibilna. Znači, nemojte biti rigidni, ovaj car ovdje koji se pojavljuje, to nemojte biti vi. Možete ih balansirati, znači, između neke, da kažemo, tvrdoće i između mekog i nežnog. To bi vjerovatno bio neki zadatak biti u balansu. Fleksibilnost govori o tome da dopustimo da drugi pokažu šta misle, šta imaju. Da ne moramo odmah da namećemo, osmotrimo, pogledajmo polako. Koliko nije reč o drugima, nego je reč o nama samima, biti fleksibilan znači disati duboko, shvatiti da se sve može promeniti i da smo u cijeloj situaciji mi najvažniji, jer to kako mi reagujemo na situaciju je bitnije od same situacije. Pozdrav!